pravimo jedno lepo jelo, jedan letnji rižoto sa graškom i sa, mogu biti i gambori, ali pošto smo već imali gambore ovih dana, iskoristit ću ove štapiće, meso krabe sa ukusom krabe. To su surimi oko štapiće, mogu da se kupe u pakovanju, zamrznuti i sad sam ih samo iseckala, nisu skupi uopšte, a vrlo su ukusni. Tako da hajde malo da promenimo, kad je već ovo lepo vreme, da ne bude samo meso, možemo da koristimo i nešto drugo. Samo ću mi blago kasnije propržiti i staviti u ovaj rižoto, sada ću ostaviti ovde, ali čisto da pokažem u čemu se radi. Ovo jelo, biće ga jedno 4-5 osoba, košta sve zajedno oko 500 dinara, tako da 4 eura nije uopšte ništa niti skupa. Prvo ću uzeti ovako, tiganj, maslinovo ulje i propržiti na maslinovom ulju 2 čena belog luka i jednu glavicu crnog luka. Ovaj rižoto je vrlo ukusan, lagan i taman za ovo vreme. Evo, to će vrlo brzo biti gotovo. Mislim, možemo da nastavimo brzo. Šta nam je još potrebno? Potrebna nam je riža, odnosno pirinač, jedna i po šolja, evo ovde, 2 decilitra belog vina i kokošijeg bujona. 1 litar. Uzemo kocku i rastvorimo tu kokošju kocku u 1 litru vode i dobijemo ovaj bujon. Možete naravno da pravite domaći ili ako imate već pripremljeni zamrzivača, samo izvadite pa dodajte. Evo ovo kako se blago propržilo. Sada dodajemo pirinač i prvo ga blago propržimo bez nekih tečnosti dodatnih, pa tek onda nalivamo. Kad se ovo malo blago propržilo, dodajemo 2 decilitra belog vina. Sad sam postala ko Bemba i Vesa. Tako, malo ukuvamo. Evo, ovo je već spremno, kao što vidite, isparilo vino, da dodajemo kokoši bujan. Dodajemo kutlaču po kutlaču. Prvo jednu, pa sačekamo da ispari, pa ćemo onda dodati sledeću. Za to vreme, dok se on ovde lepo krčka, mi možemo da pređemo na to po čemu je ovaj rižoto u stvari specifičan, a to jeste grašak. Uzet ćemo 300 grama graška, ne mora da se obari prethodno, jer je onako kasnije ide u rižoto, da se krčka sve zajedno. Može biti svež, zamrznuti, pa odmrznut, sve jedno. 300 grama. I peršun unutra dodajemo jednu vezu svežeg peršuna. Operite, naravno, malo iseckajte i stavite unutra da se izblendira zajedno sa ovim, ostavit ću malo ovako za kraj, e tako, da ukrasim. Izblendiramo sa graškom. Od ovih 300 grama odvojite malo graška ovako sa strane, evo tu je, da imate isto, kasnije će vam trebati, objasnit ću vam zašto, samo malo odvojite. Ovo nam je gotovo, spremno. Neću još da prebacujem u ovo. Da vidim dok je ovo stiglo. Odlično. I sad, ovo nastavlja da se tako krčka. Kad ispari, dodate sledeću kutlaču i to treba jedno pola sata do 40 minuta da sve to tako utrošite i da na kraju bude kao što je u ovom drugom tiganju. Sklanjam ovo ovde da bih mogla nastaviti dalje. Evo ovde. Na kraju to izgleda tako. I sada mogu, kad ispari sav taj bujon koji smo dodavali, vidite da je pirinač gotov, sad mogu u ovo da dodajem
ovaj grašak, odnosno pire od graška i opa, peršuna. Za svaki slučaj ostavite još malo ovog bujona da bi bilo tečnije, da ne bude isuviše suvo. Tako. I zaboravili smo najvažniju stvar, mada nije kasno, u stvari treba pred kraj bude još bolje, tako kažu bar kuvari, da se posoli i da se doda malo bibera. Malo je i malo više, zavisi ko kako voli. Ja volim malo više. Tako. I sad ćemo sve ovo da izmešamo. Kao što vidite, ovdje ima baš dosta. I dok se ovo sve malo ne sjedini, mi ćemo da stavimo meso krabe, odnosno sa ukusom krabe, ove štapiće, da se na tiganju proprže. Evo, tu stavimo vrlo malo maslinovog ulja i ovdje smo ih iseckali na sitne komadiće. Jedno pakovanje vam je sasvim dovoljno. Tako. Ne morate ništa da solite posebno, pošto ovaj rižoto ovdje već dovoljno slan. S tim što ćemo ovdje sada kao final touch dodati još malo graška. Ovako. Da bude pokoji krupan čisto. Eto. Izgleda radi. I dodajemo ono najvažnije, na kraju najvažnije, a to je maslac. Oko 2 kašike maslaca, jer će zahvaljujući njemu sve ovo biti kremasto i lepo. Ovaj pirinač će dobiti onako neku i mirisnu, ali i kremastu strukturicu. Tako da, samo kad ovo istopimo i dodamo štapiće, surimi, to nam je gotovo. Samo sad smanjite vatru da vam se ne bi, da vam ne bi zagorelo ovo skroz na dnu. Štapiće, samo malo, njih vrlo malo propržite, tu ne treba puno da znate ovim štapićima. Ja inače volim da ih jedem i ovako, bez rižota. Pripremim ih uz neku lepu salatu, nekad u špagete, isto idu sjajno. Jako su lepi. Tako, još malkice, samo dodam ulja i to je očas posla gotovo. Tako. I ovo je već na kraju. Tako da mogu da prebacim štapiće, da pripremim tanjir. Možete preko parmezan da stavite kada servirate u tanjir. Evo ga. Ili je bilo jednostavnije da sve ovako. Tako je. I sad samo to malo umešam i to je cijela priča. I ovo je mirisno, lepo i gotovo. A sad ću da uzem tanjir i da serviram. Evo ga. Čime ću? Mogu ovim. Evo ga. Ovdje stvarno ima za mnogo ljudi, pa pogledajte. Za 500 dinara i koliko jela. A pritom preukusnog. I sada preko malo parmezana i to je to.